I dok se neki stanovnici naše planete spremaju da 21.12.2012. dočekaju na najneverovatnijim mestima, idući u susret sudnjem danu po proročanstvu drevnih Maja, Prokupčani kao i uvek gledaju svoja posla. Pušnice pune mesa, podrumi puni mesa, pićima koliko će za Srbe, nema problema. Nikad nas nije bilo stran, niti će vam biti od čega. Mnogo smo proživjeli, pa i to ćemo. Ja mislim da toga nema ništa, ali radim u jednoj prodavnici, prodajemo čajeve. Izgleda ljudi misle da i rtenski čaj može da ih spasi, pa se i tako i lepo prode. Kući smo, pa kako da Bog. Ko veruje u ljubav, njemu ništa neće da se desi. Mnogi su saglasni u oceni da je predviđanje o nestanku sveta 21.12.2012. naučno neutemeljeno, pa se ni nebo iznad Srbije iz observatorije na Vidojevici kod Prokuplja ne osmatra posebno. Jedino o čemu se ovde radi jeste da jedan proizvoljni ciklus majanskog kalendara završava jedan period i počinje drugi. To je isto kao kada bi se u našem kalendaru završavao vek i počinjao sledeći vek. Nema nikakvog naučnog osnova za prognoze bilo kakvog smaka sveta. Ono što će se sigurno dogoditi 21.12.2012. u 12 časova i 12 minuta je početak zime na severnoj polulopti. Odgovor kakva će biti za Prokupčane je vredniji od brige zbog isteka jednog starog kalendara.